Je stara baba, nikad nije milovana. Mi tražimo momka za našu ženu. To se javlja. Ja! Ne, to se javlja. Ja! Ne, to se javlja. Ajde, ja! To se javlja. Ja! Tako babu samo žena može bilo. Ajde! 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 Trebam obje ruke, nek neko pridrži. Ja ga hoćeš. Hoću. Da. Svi. Svijetli mi. Ajde. Ja ga hoćeš. Mi si ti milovao. Neko drugi? Ne prijamo malo jednike. Reže, jel da hoćeš? Jesi milovalo? Da. Reže, jel da hoćeš? Moramo mu ispar. Miješ! Hoću! Ženi moji! Čenka Markić! Prvi je žao! Brak je nalik na rakiju,
da li je dobra ili otrovna, primijetiš tek kad i kasno. Amen! Amen! Dakle, uzimaš li Žeža, ovog mladog, plavog gospodina Markića, da on supruga ili nešto? Posipa! Ne! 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 Jesi sigurno da Žeža? On je skitnica! Jer ja sam skitnica! Žeža, ja mislim kad smo već ovdje da bi mogla. Za Željko Masić! Mariću, imaš ti prekrasnu, prekrasnu ženu. Da, progovorila je! Možda bi mogla proći bolje. Ali ja je to. Molim vas, vaše desne, skupajte. Ovi pečetom. Tvoj pečetom. Što je sad? Čestitam vam činom vas proglašavam mužem i ženom. Jabuku! Jabuka! Vodne blagost! Čekaj! Bog je zaboravio biti stvar! Treba Bog! Slovično! Mišljava jako loše bačenje jabuku! Evo, u ime Duha Svetog i kako već ide, ako neko zna, neko se ubači! Luka! Amen! Morat ćeš mu šporke gaće prati. Ej, morat ćeš mu šporke gaće prati. I bar jednom, i bar jednom milovati. Ej, bar jednom, jednom milovati. Poklade su da se ne sadimo. Ej, poklade su da se ne sadimo. Ovi zlati da se žalostimo. Ovi zlati da se žalostimo. Go! Deža, to ovi vodni gotovo je.